Zdravo svima i dobrodošli na YouTube kanal Ključevi Univerzuma. Moje ime je Predrag Petković. Ovoj klip samo nagoveštava neke teme koje ćemo obrađivati ne samo narednih meseci, nego i narednih godina. To su promene tri bitne da kažem, pozicija na nebu koja će se uskoro desiti zapravo četiri dakle, četiri planete će u skorijem vremenskom periodu kad kažem skorijem, mislim na narni godinu do dve promeniti znak i ući zapravo u druge zodijačke znakove kad imamo promenu da jedna spora planeta menja znak, onda vidimo da se neka atmosfera menja i naravno pored toga što ovo sve utiče na lični horoskop, na vaš lični život, jer će neke spore planete promeniti, znakovi transitirat će dugo godina kroz određene vaše astrološke kuće i te životne oblasti kroz koje prolaze spore planete dovešće do većih promena u životu, opet naravno u skladu sa Karmom, sa stanjem svešti koji imate, ali u svakom slučaju te promene su negde već vidljive. Kako su vidljive u ličnim horoskopima, tako se vide i na globalnom planu, dakle slede i te globalne promene koje će biti relativno brze, kad kažem relativno brze, to znači u narnih 4, 5, 6 godina, svet neće izgledati ovako kako izgleda danas, dakle vidimo po znacima na nebu da se stvari menjaju i da idu u nekom drugom pravcu. Kao što sam rekao, kad jedna spora planeta promeni znak, menja se opšta atmosfera, opšta da kažem neka energija koju osjećamo, te astralne niti koje pulsiraju u energetsko informacijonom polju šalju drugačiju informaciju, drugačije frekvencija, drugačiji su programi i ti uticaj se menjaju, utiču na stanje svesti, utiču na stanje našeg uma, utiču na našu opštu percepciju i naravno utiču na kompletnu globalnu situaciju koja će na neki način da ukaže na promene koje polako negde dolaze. E ono što je bitno, bitno je da kad jedna planeta spora, koja se sporo kreće kroz jedan znak, a na to mislim od Saturna, koji je dve i po godine u jednom znaku, pa Urana, koji tu ostaje sedam godina, pa Neptuna, Plutona, koji može da bude i petnaest i dvadeset godina u jednom znaku, Dakle, vidimo kada one menjaju znak u kojem se nalaze na nebu, da mora da se dese neke promene, neke nagore, neke nabolje, sve u simbolici planete, znaka i aspekata koje će ta planeta da pravi, a mi u narednih, počevši već od novembra, tamo od 20. pa u narednih godinu do dve dana, imamo vrlo bitne promene na nebu. Prvo što je bitno i što ćemo vjerovatno obrađivati tek kroz vreme i što ćemo negde analizirati kako bude prolazilo vreme koje je pred nama, to je ulazak Plutona u znak Vodolije, Dakle, Pluton će 20. novembra 2024. godine da promeni znak. Dakle, iz Jarca napokon i poslednji, da kažem, ne poslednji, nego nema više povratka u Jarca, dok se ne obiđe ponovo ceo kruga, to je tamo nekih 200 metara, 50 godina, dakle Pluton ulazi u znak Vodolije i tu će biti 15 godina. Dakle, od 2024. zapravo kraj 2024. pa imamo znači 15 godina tranzita Vodolije Plutona kroz znak Vodolije i neminovno je kad se najsporija planeta na nebu koju posmatramo kada se nekada menja svoj znak u kojem se nalazi neminovno je da će doći do velikih promena I naravno da će u tih 15 godina koliko Pluton bude tranzitirao kroz Vodoliju da bude nešto što sad možda još uvek ne možemo ni da zamislimo ali velika transformacija sveta dolazi ja ću snimiti klip poseban Plutonu u Vodoliji ali verujem da neće biti jedan nego će povremeno E, taj, e, povremeno ću upominjati taj e, tranzit Pluton, jer on će u različitim vremenskim periodima da deluje na različit način, zaklapaće će različite aspekte, njegov dispozitor, e, odnosno Saturn i Uran, će imati drugačije aspekte na nebu i to je jedna sad priča koja će trajati dugi niz godina, Dakle, Pluton, planeta transformacije, planeta velikih korenitih promena, ulazi u znak Vodolije, u jedan revolucionarni Uranov i Saturnov znak, koji sam po sebi već negde zbog utice Urana predstavlja takođe neku globalnu promenu. Dakle, imamo dvostruku simboliku velike promeni transformacije, počevo od toga što Pluton Inače, rimski bog smrti Grčki had Vedski jama ili jamarad Zapravo, kako bi ga na neki način opisali i on predstavlja kraj nečega i početak nečeg novog. Kao što predstavlja smrt, kraj jednog života, tako i onda on takođe predstavlja i ponovno rođenje, odnosno novi život. Tako da ulazak Plutona u znak vodolije koji je ljudski znak, vazdušni znak, intelektualan znak, znak promena, znak revolucija, znak moderne tehnologije, znak svega onoga što uran negde nosi, pa i snažno buđenje svesti, takođe, kod velikog broja ljudi. Dakle, Pluton će već doneti kroz znak vodolije, on je već bio, pa se vraća u jarca ali sad definitivno prolazi, ali nećemo previše pričati o tome, naravno, Te ćemo stvari pominjati tokom vremena, naročito tamo negde pred ulazak Plutona u Vodolju, znači tamo negde pre oko 20. novembra ću taj klip negde da izvacim. Pa ajde da kažem, to je jedna bitna promena koja se na nebu vidi. Znači u narodno vremenskom periodu, dakle tih 15. godina, uran će ići kroz učuje znak Vodolije i transitirati kroz ovaj znak. Koje to bitna promena koja nam još stiže, koja je to planeta još menja znak? Imaćemo Saturnov i Neptunov ulaz dak u Ovna već negde na proleće, dakle prvo će Neptun iz Ribe da promeni znak negde tamo mart, april. E, neću sad gledati tačan datum, ali to je recimo negde e, taman kad sunce bude ušlo u znak ovna, znači početak proleća i već par dana nakon toga, e, to bi bio već neki početak aprila, imamo ulazak Neptuna u znak e, ovna, dakle jedna velika promena na nebu, a odma zatim imamo i Saturna koji će e, da se preseli e, takođe iz znaka riba u znak ovna, negde otprilike, sad ću vam reći, e, u maju, znači 2025. znači 25. maja, Saturn iz riba prelazi u ovna i u isto vreme, znači malo pre toga će Neptun preći u znak ovna, dakle imamo još dve spore planete, dva vrlo spora tranzita koja će promeniti znak, nalavno i Neptun i Saturn će jedno vreme biti u ovnu pa će se ponovo vratiti u ribe, e, i imamo onda ponovni ulazak njihovu znak ovna gde će zapravo od tamo 26. godine negde e, biti bukvalno znači e, u ovnu i više se neće vratiti u ribe mi već tu imamo tri bitne promene tri bitna tranzita Pluton koji već krajem ove godine znači 20. novembra menja znak, onda Neptun menja znak, ulazi u jedan agresivan, u marsov ratnički znak Ovna, tu će ući znak tu će ući i Saturn, Saturn je u ovnu u znaku svog pada, dakle, vrlo loša, destruktivna pozicija Saturna, sigurno će ovo ima utica, imati jači utice na zapadnu Evropu, naročito na nemačko govorno područje koje je pod utjecajem znaka ovna, vidit ćemo još kad ti tranziti budu došli, odnosno pre nego što dođu, ja ću svakako pratiti i snimati, klipove šta možemo i globalno da očekujemo kakve su to promene, ali čim Neptun ni Saturn ulaze u jedan militantni ratnički znak ovna, već na proleće iduće godine, pa ponovo 26. mi vidimo zapravo da će znak ovna, odnosno Marsov princip, koji će biti dispozitor i Saturna i Neptuna, biti važan kao tranzit koji je brži, ali će nam on kroz mesece ukazati na to šta se zapravo dešava na tom polju i naravno imamo treću promenu koja je negde bitna već samo da vidim tačno E, takođe, od tokom 2025. imamo znači, prelazak urana e, početkom leta u znak blizanaca, pa se on opet vraća do kaput gola i 2026. definitivno uran ulazi u blizance i neće se vraćati u bika 84 godine koliko traje njegov tranzit. Tako da mi već 2026. godine e, prvo 25 te sve on negde uči u novi znak, pa će se malo vratiti u stari, kao što će Neptun i Saturn ući u ovna, pa se malo vrate u ribe, pa ponovo uđu i tu su definitivno od 26. Slično i sa pozicijom Urana koji će malo ući u jednom momentu, početkom leta će preći iz bika u blizance, a onda će se ponovo vratiti u bika i 26. godine mi već imamo situaciju da su sve četiri spore planete promenile svoje znakove i od 24 zapravo one kreću u neki potpuno novi ritam, novi ciklus i tu jesu zapravo te ključne promene koje treba da se dese i na globalnom planu i na geopolitičkom planu, treba da se dese i u stanju svesti ljudi. Vidjet ćete koliko će tek biti događaje u narednih dve godine, bit će nekih novih ratnih žarišta, nekih novih konflikta, neki delovi će ostati mirni. Na svu sreću, ovi međusobno ove planete nisu u nekim teškim međusobnim aspektima. Dakle, Pluton će imati čak i neki sekstil sa Neptunom i Saturnom, U ovnu, dakle, neće biti u nekom teškom aspektu. Uran koji će biti u blizancima, takođe će imati sekstilna ovna, trigona Plutona u znaku vodolije, tako da koliko god... Da bude tih nezgodnih situacija, različitih sukoba, definitivno će takih stvari biti, ipak one u tim vremenima, u tim godinama, zapravo neće međusobno praviti neke drastične aspekte, neke kvadrate opozicije ili neke e, ozbiljne konjunkcije, osim delimično u jednoj kratkoj fazi Neptuna i Saturna. Tako da svakako to neće dovesti do nekih apokaliptičnih događaja za kakve, kakve mnogi najavljuju. Biće nekih delova, da kažem, zemlje koji će prolaziti kroz određenu dozu tih, tog nekog kolektivnog karničnog čišćenja, ali je sigurno da neće doći do nekih katastrofa globalnih razmera u smislu nekog nuklearnog rata, nekih jednostavno stvari koje će koje bi uništili kompletno ovaj svet i ljudi neki od toga strahuju, ali zapravo od toga neće biti, to ne pokazuju ove planete koje ovde posmatramo, ali će biti različitih, da kažem, konflikta u nekim delovima i to ozbiljnih pogotovo sa Plutonom u Vodoli, I pazite, ja ću taj aspekt da, da obradim malo ozbiljnije, odnosno duže kad budem baš o toj temi pričao, Pluton jeste svakako simbol rata, Pluton jeste simbol globalnih stradanja, Pluton jeste simbol destrukcije, razaranja, ali u znaku vodolije To je rat koji se vodi kroz vazdušni znak. Dakle, vazduh je u pitanju. Pa su tu rakete, najmodernije neke rakete, već sa određenim, da kažem, svojstvima, brzinom i svim onim stvarima u koje se ja ne razumem, pa neću ni da govorim, ali Pluton je rat, vodolja je vazduh, vazdušni znak. Dakle, najveći deo tih stvari će se dešavati kroz vazduh različitim um, raketama ili tim, da kažem, vazdušnim nekim oružijem, tu su dronovi, tu su različiti elementi i to je ono što će da obeleži period novog nekog ratovanja, takođe informacijalno ratovanje. Znači sad, ajde još uvek neću da dotaknem tu temu plutonov u vodoliji, to ćemo, kažem, poseban klip ću snimiti o tome i više, više puta ću snimiti, ali u svakom slučaju Plutonov u nosi te velike korenite promene i naravno pr promene koje će biti vezane su i za religija, to vreme tek dolazi, Pluton je inače bio u Vodoli kad je došlo do razdvajanja 1054. godine, znači na kada se crkva podelila, mi opet imamo Plutona u znaku Vodolije, koji se sprema da uđe u ribe, naravno, a kad bude ušao u ribe, definitivno će se mnoge religije velike ugasiti s njime ćemo kažemo o tome i poseban klip ali uglavnom, eto, hteo sam da kažem da predstoje te promene Saturn i Neptun će ući u ovna, Uran Uran je već prilično nezgodan s obzirom da je on cijela ove godine na kapu Targolu da će dobar deo iduće godine biti na kapu Targolu da vidimo šta se dešava u svetu i da je to jedna od najzlokobnijih zvezda naravno Uran budi tu zvezdu kapu algol i mi vidimo šta se dešava u svetu, ne trebamo to da tumačimo, a uron će tu biti skoro još godinu dana, manje ili više će prelaziti preko kapu Talgola, s obzirom da će biti retrogradan, pa će ući u blizance, pa će se vratiti na kapu Talgol. Ne zaboravimo da su na 29. stepenu bika, kao i na 0. stepenu blizanaca, roj zvezda Plejada koje takođe da kažem negde imaju svoj uticaj u celoj ovoj globalnoj priči, a možda i sama, sama rasa plejađenja sa uranom preko plejada zapravo na neki način ima uticaj na sve ono što se ili što bi moglo da se desi. Plejađeni su dobra rasa, dakle to je neka, ajde da kažem, i naša neko poreklo e, odande, uran ide preko plejade, dakle sigurno je e, da neka konekcija sa plejađanjima postoje e, dok uran tranzitira preko plejada i budi zapravo, e, donosi neko buđenje. Dakle imamo e, pregrš tih informacija, e, Kratko je i malo da se kroz jedan klip, da kažem, sve te stvari pronaliziraju, ali povremeno ćemo se baviti tom temom, uskoro ćemo imati retrogradnog Marsa, dakle on će ući iz zraka u lava pa će krenuti retrogradno i taj klip ću gledati da snimi pre nego što se to desi da vas obavestim i da vam kažem kroz koje vaše kuće će prolaziti Mars na koje životne oblasti da obratite pažnju, ko će biti više ili manje ugrožen od Marsa, a kome će retrogradan Mars doneti veće probleme i na globalnom planu on je uvek vezan za neka ratna stanja, ratove i neke druge elemente koji će se dešavati. Tako da u svakom slučaju slede promene, neke su dobre, neke su teške, u svakom slučaju narednih nekoliko godina, počevši već od 25. naročito tamo negde do 28. 9. 30. mi ćemo imati jednu potpuno drugačiju sliku sveta i te promene se ključno da kažem, nagoveštavaju uloskom Plutona u znak Vodolije, što je već 20. novembar, a to se negde i poklapa, zapravo to se sve dešava nešto malo kasnije, znači posle izbora u Sjedinim američkim državama, dakle, verovatno su ti izbori bitni i važni za neka globalna, mundana dešavanja, a to nam govori Pluton koji će vrlo brzo nakon izbora ući u znaku odolije, što znači jednostavno globalna promena, i jak i snažan uticaj na kompletnu svetsku populaciju u godinama koje dolaze, naročito što i druge planete menjaju svoje znake, a to uvek govori da se mnogo toga menja, a mi ćemo i kroz ovaj YouTube kanal koji pratite gledati te događaje i na globalnom planu i analizirati iz astrološkog, metafizičnog, ezoterično, okultnog ugla, a naravno gledat ćemo i kakav to utica ima na vaše lične živote kroz vaše lične horoskope. Puno vas pozdravljam.